Jakari i Kondor. Jakari! Jesi video? Jakari? Oko koje uvek spava, još uvek spava. Čak i naša reka još uvek spava. Pogledaj. Da, upravo si. Pomalo je čudno sve ovo. Obično ima više vode. Idem da vidim šta se događa. Dolaziš? Ne mogu. Rekao sam majci da ću odmah da joj odnesem ovaj sirup od javora. Evo, uzmi i moj. Idem do reke da izvidim stvar. Zabrinuti smo, Jakari. Nema dovoljno vode. Podigli smo branu da bi zadržali vodu. Ali još uvijek nema dovoljno vode, a mi dabrovi ne možemo da živimo bez vode, razumeš? Ova brana nije isto što i jezero, ali nama je dovoljna. Zar ne mislite da je čudno što ima tako malo vode, iako je proleće? Ništa nije večno! Možda je tako, ali ovo sa vodom ipak nije u redu. Snabdevanje vodom uvek zavisi od samog izvora. U pravu si što se zabrinut za svoje prijatelje, Kari. Onaj čija glava je u oblacima zna za izvor. Ali izvor? Onaj čija glava je u oblacima? Šta je time veliki orao htio da kaže? Priroda zna da bude veoma nepredvidljiva. A zašto je to tako, mudrače? U toku zime planina čuva vodu u okovu od leda, ali u proleće voda mora da bude slobodna da bi ispunila svoju sudbinu. Sudbina? To je ciklus života, Jakari. Vidiš, kada se sneg otopi, pretvara se u vodu, ispunjava svaku reku, svako jezero, svaki potok i šta sve ne. Onda nešto nije u redu. Sneg se skoro sasvim otopio, a ipak... Tako je, voda nije dotekla, ciklus je prekinut i tako će biti sve dok voda ne doteče u dolinu. Snabdevanje uvek zavisi od samog izvora. Izvor? Na planinskom vrhu? Svakako! Nemamo vremena! Brzo, mali grome! Brzo! Ija! Zdravo, dabrovi! Zdravo! A što sam rekao, ništa nije večno. U moje vreme mi bi stali i pozdravili bi se. Noge su mi se ulenjile tokom zime, Jakari. Dobro je da ih malo razmrdam. Tvoje noge su u odličnoj formi. Hajdemo uz ovaj greben. Mislim da je bolje da idem sam. Biće mi dobro, Jakari, ne brini. Moja kopita mogu da izdrže. Potok se više ne vidi, Jakari. Jesi li siguran da je ovo pravi put? Onaj čija glava je u oblacima zna za izvor. Da, na pravom smo putu, sigurno. Moramo da nastavimo. Mali grome, jesi li dobro? Da, dobro sam. Lavina!
Planina je puno opasnija nego što sam mislio. Aj, još jedna! Pomozi mi, mali Grome. Moramo da se sklonimo odavde pre nego što nas zatrpa nova lavina. Sklanjaj se. Ja ću se pobrinuti za ovo. Oh! Lepo, hajdemo. Jesi li to ti, veliki orle? Šta ćeš ti tu? Pogrešno postavljeno pitanje. Ja bih vas trebalo da pitam. Niko pre vas se nije usudio da se popne ovde. Ko si ti? Ime su mi dali tvoji ljudi. Ptica Gromova, zato što oni misle da ja stvaram gromove i munje. Vidiš, ja sam Kondor. Kondor? To je nešto novo. Svakako da jeste, većina mojih rođaka živi tamo gde sunce zalazi. Samo nekoliko nas živi ovde na samom vrhu, na visini koju ljudsko biće ne može da dostigne. Onaj čija je glava u oblacima, ti si taj. Obojica ste vrlo hrabri čim ste se popeli čak ovde. To znamo i sami. Želimo da znamo zašto voda sa planine ne dotiče do naših reka u dolini. Odvešću vas do izvora, ali to je veoma visoko, pa bi tvom prijatelju bilo najbolje da se vrati u dolinu. Nema šanse. A? Veruješ mu? O da, veliki orao je rekao da mogu. Pa dobro, a kako će se on posle vratiti u logor, ha? Ne brini, ja ću ga odvesti kući. Ne. U redu je, mali Grome. Čekaj me sa dabrovima pored reke. U redu, spreman? Da, Kondore, jesam. Kako je lepo. Vidik je tako čist. Pogledaj, Jakari. Eno potoka koji hrani reku u dolini. Hajde mu bliže. Možeš li da skočiš, Jakari? Svakako. Uvek se dočekam na noge kao puma. U tom slučaju... Uvek se dočekaš na noge, a? Ups, ovo nije ništa. Hajde da pogledamo izbliza. Upravo si, Kondore. Voda teče, ali ne istim tokom. Ovaj veliki kamen sigurno se nije sam dokotrljao. Neće se ni otkotrljati, veruj mi. Ovo čudo je strašno teško. Da je mali Grom ovde, nas dvojica bi ga pomerili. Stani malo. Ako ga je lavina dovukla do ovde, lavina će ga i odvući odavde. Možeš li da me odvedeš gore, Kondore? No, mislim da ću moći odavde. Nije dovoljno velika. O ne, i dalje neće. Treća sreća. Brže! Jakari, pazi! Siguran sam da je Jakari do sada našao način kako da vrati vodu. Priroda radi ono što želi, kažem vam. Slušajte, momci. Nema vode. I šta se tu može? Ipak
neke stvari mogu da se promene. Evo vode, vode, dolazi, ura! Voda se vratila! Došla je voda, došla! Ja uvek kažem, priroda zna da popravi stvari. O, da, ali ovog puta je Jakari pomogao prirodi. Jeste! Gde je da mu se zahvalimo? Počinjem da brinem, trebalo je da se vrati do sada, ne znam šta je s njim. Šta? Jakari! On samo spava. Jakari! Ha. On spava! Kada se takmiči s okom koji uvek spava? Hej, hajde, probudi se! Znaš šta, mali grome? Sanjao sam nešto vrlo čudno. Letio sam nebom, na krilima... Kondora! To se stvarno dogodilo! Jeste, Jakari! Uspeo si, ponosim se tobom! Za Minimax televiziju, obradio studio Clarion.